Da li možete da objasnite šta u Bibliji piše o venčanju? Kako se pravilno ulazi u brak, a da je legalno prema Bogu? Brak je zajednica muškarca, žene i Boga. U stara vremena, dok su postale porodice, to se radilo u prisustvu roditelja. Tu je bio i religiozni autoritet, neki sveštenik koji se pomolio za njih i tako dalje. Ali ključ je zajednica muškarca, žene i Boga. Danas je jako teško da ti okupiš porodice, roditelje, da to bude na taj neki pristojan način. Moće da idu u minićima kod matičara u opštinu i da bude ono posle žurka u nekom restoranu, muzika koja probija mozak. Tako da, jako je teško napraviti venčanje kao što je nekada bilo, ali dve osobe koje su biblijski religiozne mogu da se pomole Bogu i da uđu u bračni savez u Božjem prisustvu. Ne treba im niko sa strane. Ali opet kažem, bilo bi poželjno da se konsultuju stariji, iskusniji, pametniji. I onda oni kad prođu tu proceduru da su stariji procenili, odobrili, da onda mogu oni njih dvoje sami da uđu u savez sa Bogom, ne treba im niko tu. Jer, ponavljam, to isto kao i obredno kupanje, kako danas zovu krštenje. U Bibliji ne postoji reč krštenje, postoji baptizo, što znači na grčkom, na hebrejskom se kaže kupanje, na grčkom se kaže uroniti, potopiti. Obredno kupanje. To je lični čin. Ne trebaju tu nikakve ceremonije i tako dalje. Ako hoćeš da ti neko obredno kupa, znači da daješ njemu autoritet, da prihvataš njegovo učenje i to što on uči. Ali pod plajinom Sinaj, pre nego što su ljudi ulazili u savez sa Bogom, trebali su, pišu u Bibliji, operite haljine svoje, okupajte se, izađite čisti pred Boga. I rabini da se to ne bi zaboravilo i uveli su obredno kupanje. I to je ostalo sve do Isusa. Isus je zadovoljio formu obrednog kupanja. Tako da je u pitanju lični odnos sa Bogom. Ne mora niko da te venčava i ne treba niko da te obredno kupa. Može ako ti hoćeš, ako nekome daješ autoritet, nekom religioznom autoritetu ili nekom čoveku za koga smatraš da je religiozan i da se on pomoli za tebe i tako.